Ne mogu to da skinem, ne. Skinut ću ti ja. Ne. Ova se lako skida. Ne, svaka se lako skida, pa mi treba sat vremena. Nije. Ćao svima i dobrodošli u naš... Ćao svima i dobrodošli. Ćao svima i dobrodošli. Ćao svima i dobrodošli nazad. Ćao svima i dobrodošli nazad na naš kanal i opet smo zajedno. Ako vi znate da smo mi zajedno, ja želim to da kažem. Ako vam smeta, nemojte gledati naše klipu. Da, u ovom videu radimo make-up tutorial. Ali rekreiramo make-up tutorial od James Charlesa. Znači, sada, kako ta osoba izgleda, šta on radi? Ko je on? Nije uopšte bitno da biste vi komentarisali ili hejtali, krenuo sam da kažem hejtali. Hejtovali. Uglavnom, mi smo našli taj njegov make-up tutorial jako zanimljivim i željeli smo to da rekreiramo, iako Anastazija već zna uveliko ovako kako bi to mogla uraditi, tako ne moramo puno gledamo, ja ću vam ostaviti mali isečak dole njegovog videa, tako da pogledajte to i tako ću ja budem na kraju videa. A ona će to uraditi puderom jednostavno... Možeš se malčice spustiti, ili možeš? Lakše nego bojom. I onda će posle pređe ovako tečnim puderom, čime već ja se ne razumem u sve to. I to će da izgleda ovako. Da, ja bih vas zamolila samo da ne komentarišete to kako ja šminkam, jer ja nisam profesor od šminke, šminkam... To svaki youtuber kaže kad se šminka. Tako je, da. Ko je profesor od šminke? Ja kažem da ja nisam profesor od šminke i šminkam onako kako ja mislim da je okej. I don't need you, da. Čekaj, prvo ovako ćemo. Nisi obiljan, znači. E, jebi ga. Šta mi pričaj, šta ćeš da pričam? Moramo pričati nešto. Ajde pričam u story time ove neke. Ajde pričaj. Šta? Whatever. Uglavnom, ja ću vam pričati o neki story time dok ovo Anastazija radi. Kao na primjer, nešto što vas jako zanima jeste, pošto ja sad punim 17 godina za nedelju i po dana. Može punjati Anastazija? Ne, snimamo video, znači moraš da kucaš kad ulaziš u moju sobu. Radimo rekreiranje nečega. Snimamo tato video, vidiš li? Ajde, radi mi to, jel mora na čelu? Mora. A imam jako puno bubuljica, svakako. Daš ti posle kremu. Ovaj, uglavnom ovako. Ja ću vam pričam nešto što vas... Ti prvo kosu možda danas? Da. Morat ću ponu. Neee... Što? Zato što kad se šminkaš sa puderom, moraš svaki dan prati kosu. Kao ja svaki put, kad šminkam, moram svaki dan prati kosu. Ma, neću prati. Ma, možda se ne mrdaš malo? Da. Ovako. To sam ko Andrija ja. Ja neću prvo. Ako kako izgledalo moje prvo pijanstvo koje sam imao kada sam imao 16 godina. Znači, ja nikad nisam bio ljubitelj alkohola, niti ću ikada biti. Uvek kad sam bio mali sam govorio da nikad neću piti ništa kad izađem, ali to se promenilo s time da sam krenuo da izlazim tamo gde slušam naša muzika i jednostavno sam tako počeo nešto malo pijem. To vam ne preporučujem. E sad. Druže, možda se ne mrdaš malo? Moje prvo jako veliko pijanstvo jeste bilo na mojoj ekskurziji. Tvoj ima sam gleda ovaj video. Ne gleda ono video. Aj drugom rukom, brate, sve vreme upadaš u kadar i stavljaš preko mene. Ovaj, uglavnom to je bilo na ekskurziji. To je bilo na ekskurziji, a... Evo, znači, za ovo znaju samo ti sa ekskurzije, ali sad ćete znati i vi. Uglavnom. Hoćeš kaži da ja nisam znala. To se desilo dok sam ja, kako se zove, dok sam ja ložio jednu devojku i onda sam htio da se napijem sa njom to večer i kao možda nešto da bude, nikad to nemojte raditi, to je jako loše. I ovaj kako se zove, da, mi smo pre toga išli i pili smo baci tekile i jedan, dva limuna, nemam pojma, i mislim da smo iz restoranu ukrali jedan nož, znači s timom osjećamo čime, ja mislim, ne sjećam se dobro, ali mislim da jesmo. Uglavnom da. Nemoj to da radiš, znači ne smiješ to da radiš. Tako je to počelo kao da smo mi samo u sobi izrazili, ajde, nekoliko nas igrali istinu i izazov. Izvini, ali ne mogu. Ajde. Ne mogu da radim ovo. Ovdje daš tako. Da, igrali smo tako istinu i izazov. I uglavnom, tako svako malo XXXXX. I dođe moment kad, ta osoba meni pošle poruku, siđem dole po nju, siđem ja po nju, i siđem ja po nju, i dođe mi gore, i mi nastavimo pijemo, i ja popijem prvo, dok smo igrali igru, valjda dve tekile, sa limunom, i soli, kupili smo onu ogromnu soliku, i posle toga, svaka naredna je bila i bez ovog jednog i drugog i popio sam valjda 7 tekili, što nije nešto pretarano, ali s obzirom da je to bilo pijanstvo, meni je bilo dosta.
Ne, meni to ne zanima, meni je dovoljno bilo to da me ubije. Sljedeća scena koju se ja sećam jeste kako silazimo na nekoliko spratova ispod da čestitamo drugu rođendan i mene kako ja zapinjem nešto u njegovoj sobi, padam na krevet. I posto ja koji sedim u ćošku kod lifta, kako bi se čekao lift da odem gore. I kad odem gore više nema te osobe i ja budem jako tužan. I da, završim tako što sljedeća scena koja se sećam jeste ja koji povraćam u WC šolju i tu su bile dve moje drugarice sa mnom. Ajde, šminkaj me! Pa moraš žmuriš sad. I tu su bile dve moje drugarice sa mnom koje su mi pomagale. Znam da je ova priča užasna, da, ali eto... Ne moraš lepo, zato što kapak. Moram da vam ispričam, to moje prvo pijanstvo, iako sam još mali, ali nema veze. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Okej, nešto. A nemoj to da radiš. I uglavnom, desilo se to da sam ja malo ispovraćao i da su me malo prebacili potom u kadu. Kako bi me otreznili što više, gde su pustili vodu da curi na mene. I doneli čips i kiselu vodu i nabili mi sve to u usta i pokušali tako da me otrezne. I onda čuješ kako moja razredna ulazi u sobu. To sam pričao. I kako neko otvara vrata. I kako pita šta je s tobom. Ja rekao, kao, šta je s tobom, jesi ti pijan? Ja rekao, ne, sam povređen. Inače, ja se ničeg od ovog nisam sećao dok meni nisu ispričali. Jer je to stvarno najodvratnije iskustvo ikada kad sam ja pio ili bilo šta. Posle tog su me samo prebacili u krevet i ja sam ostao sa jednom mojom drugaricom, mislim, tada smo se baš zbližili bili i ona je tu pazila na mene dok nije došla moja razredna, opet izbacila iz sobe i ja se sećam, onda samo sam ležao na krevetu da mi se sve vrtelo i posle toga se sećam da sam se probudio ujutru i to je to. To je bilo moje prvo odvratno pijanstvo, ne kažem da ih nije bilo posle, bilo je, ali svako od tih je bilo bolje. Samo da vas spremim, pošto znam da ima i osoba koja izlaze i gledaju nas tipa 16-17 godina i znam da svi vi verovatno pijete. Ali ovaj, kako se zove, ne predlažem vam uopšte, mislim, možete jednom probati, ali nikad nemojte preterati, niti raditi to zbog nekog drugog, či radite zbog sebe. E sad, pošto sam ja svoj story time ispričao, sad će Anastazija neki story time da priča. Koji, druže, ja šminka? Pa neki story time, ne znam da li je neki zanimljiv. Imam da vam kažem još jednu zanimljivu stvar. Znate ko ide zajedno ove godine na more? Anastazija i ja. I moramo počnemo već da smišljamo ideje za videe. Meni je veoma drago zbog toga, prvo zašto ćemo moći da snimamo videe, drugo zašto ćemo provesti zajedno napokon ono 10 dana. Ne radi to, lupiću ti šarpa, neš moći to da radiš. Ne. A bubuljice, ađu sutra im budem bubuljičast. Uglavnom, to bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da ovo liči na nešto i ja vas molim da nema puno hate komentara na ovom videu, pošto sve ovo samo sprdnja i tako zajebancija. Uglavnom, ako želite radimo još transformacije, da tipa ja transformišem Anastaziju ili ona mene, u nekog određenog pišite dole u koga to želite da bude. Ako svi su nek smajli. Da. Pišite ko to treba bude, uglavnom da, vidimo se u sljedećem videu, like, share, subscribe, ćao. Pozdrav.